I ćao drugari, kako ste sad ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ljudi, ja ne znam kako da započnem ovaj klip. Kao što vidite po naslovu klipa, sve je istina, ništa nije fake, niti se zajebam jer ovo nije šala. Istina, znači, majka mi je umrla. Zbog toga nije bilo klipova i neće biti ni skoro, neće biti ti aktivni klipovi. Mislio sam da ću doćemo do 10.000, da će da proslavimo da sve. Ali nakon što dođemo 10.000 i sve to, nema nikakve proslave jer nije lepo da se proslavi, znate sve i sami. Ja ne znam, sve se na brzinu izdešavalo svašta. Stoga nije bilo klipova i želio bih da kažem svima koji imaju žive majke, žive očeve, znači uopšteno o roditeljima, znači želim da poštujete svoje roditelje, da budete uvijek uz njih, da ih poštujete, da vi ne znate kad ćete da izgubite, ne daj Bože, nekoga, znači budete uz njih, pomognite im tu kad treba i to će, oni se žrtvuju za vas, oni provode vreme i na poslu. Provode vreme, daju vam pare i provode vreme tu, znači oni žrtvuju svoje vreme, žrtvuju sebe da bi vama bilo sutra bolje. Ljudi, ja ne znam ljudi, ja ne mogu više ljudi ništa da pričam. To je to, vidimo se u sljedećem epizodu, ćao.